u pitanju je projekat finansiran od strane delegacije Evropske unije po pozivu Marija Kiri. Cilj tog poziva je u stvari da poveže na pravi način nauku i praksu. Ovaj projekat se bavi, ispituje inovativne pravce ruralnog razvoja u Evropi sa osvrtom na zadružni sistem poslovanja. U ovom projektu su učestvovali univerziteti iz Irske, Španije, Bugarske i takođe iz ovih zemalja i Italije. Iz ovih zemalja su učestvovali i partneri iz privrede, odnosno iz prakse. Tu se pojavlja i ZIP centar kao znači partner, komercijalni partner na ovom projektu. Pa ovako, mi smo dobili poziv da učestvujemo u ovom projektu upravo zbog pristupa, inkubacionog pristupa u razvoju nekih gradova i mogućnošću da se taj inovativni pristup primeni i na ruralna područja, na razvoj ruralnih područja. U principu, mi smo bili domaćini profesorima sa navedenih univerziteta i omogućili im da dobiju uvid u ruralne pravce razvoja naših zemalja, dok smo mi imali priliku da obiđemo sve ove zemlje i vidimo kako tamo funkcionišu zadruge, biznis inkubatori i pokupimo sva pozitivna iskustva i pokušamo na neki način da prenesemo i prilagodimo našim uslovima. Sutra je ta završna konferencija, ko će prisustovati sve ovo? Tako je, završna konferencija projekta. Projekat se završava sa završetkom ove godine. Mi imamo stvarno zadovoljstvo da su svi na projektu jednoglasno odlučili da završna konferencija bude kod nas, ovde u Pirotu. Doći će nam gosti iz Bugarske, sa Trakijskog i Sofijskog univerziteta. Dolazi nam gošća iz Italije sa naučnog istraživačkog univerziteta takođe. Profesorka iz Španije će da nam se priključi putem Skype-a, a što se tiče nas ovde iz Pirota će takođe biti gosti koji su učestvovali u projektu koje smo obilazili, s kojima su profesori sarađivali, tako da će biti ljudi sa svih strana.